Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnja 3 minuta za književnost posvetit ćemo J.D. Salingeru i njegovom romanu Lovac u žitu. Ako vas stvarno zanima sve ovo, verovatno ćete prvo hteti da saznate gde sam rođen, kakvo je bilo moje bezvezno detinjstvo, šta su moji radili u životu pre nego što su me dobili i još masu takvih gluposti ala David Copperfield, ali nisam baš raspoložen da se upuštam u te stvari. Kao prvo, sve mi je to dosadno, a drugo, moji bi se momentalno oduzeli kada bih ispričao nešto ličnije o njima. Prilično su osetljivi u tom pogledu, pogotovo otac. Dobri su i sve ne kažem, ali stravično su osetljivi. Uostalom, neću sad da vam pričam čitavu svoju autobiografiju ili nešto. Ispričat ću vam samo ono ludilo kroz koje sam prošao oko Božića, pre nego što sam ozbiljno propao i morao da pređem ovamo da se malo oporavim. Mislim, to je ono što sam pričao DB-u, a on mi je brat i sve. Živi u Hollywoodu. Nije daleko od ove rupe, pa mi skoro svakog vikenda dolazi u posetu. Vozit će me kad izađem možda sledećeg meseca. Nedavno je uzeo Jaguara. To je onaj mali engleski bolid što ide 300 na sat. Koštao ga jedno od 4000 Sada je pun para za promenu. Nekad nije bio. Bio je samo običan pisac dok je sedeo kod kuće. Napisao je onu fenomenalnu knjigu priča Tajna zlatna ribica, ako slučajno niste čuli za njega. Najbolja priča u njoj je baš Tajna zlatna ribica, o nekom klincu koji ne da nikome da vidi njegovu zlatnu ribicu jer ju je kupio za svoj novac. Stvarno me oborila. Sad je tamo u Hollywoodu, DB. Ako išta mrzim u životu, to su filmovi, bolje da ih ne pominjete. Počeo bih od onog dana kada sam napustio Pensy Prep. To je škola u Edgerstownu u Pensilvaniji. Verovatno ste čuli za nju. Videli ste bar neke reklame ili nešto. Reklamiraju je u mali milion časopisa uz obaveznu sliku nekog dase na konju koji preskače neku ogradu. Kao da se u pensiju po ceo Božji dan igra samo polo. Ja nikad nisam video nekog konja čak ni blizu tog mesta. Sve u svemu, bila je subota. Dan ragbi meča protiv Saxon Halla. Od toga se pravio čitav cirkus u pensiju. To je bio poslednji meč u godini i očekivalo se da izvršiš samoubistvo ili nešto ako stari pensiji ne pobedi. Sećam se da sam oko 3 popodne stajao čak na vrhu brda Thompson. Odatle se video čitav teren po kome su jurcale obe ekipe. Tribine nisu bile tako vidljive, ali lepo se čulo kako navijaju, bučno i svi u glas za Pensy. U suštini se čitava škola osim mene skupila tamo, a piskavo i jadno za Saxon Hall, jer su gosti retko dovlačili svoje ljude. Na ragbi mečevima nikada nije bilo mnogo devojaka, samo su maturanti mogli da ih dovode. Jeziva škola, kako god okreneš. Volim mesta gde bar možeš da vidiš po neku devojku s vremena na vreme, pa makar se one samo češale po rukama ili izduvavale noseve ili se samo kikotale, bilo šta. Bio je ovo kratak odlomak iz J.D. Salingerovog Lovca u žitu. Nadam se da ste danas imali bar 3 minuta za književnost. Sve najbolje.